Kako saznaje RTV, Novosadska osnovna škola Ivan Gundulić dobila je dojavu o bombi. Tamo je naša dežurna ekipa, Dunju Kovačević. Pitamo da li je policija izašla na teren. Dunja? Tako je, u osnovnoj školi Ivan Gundulić trenutno je otkazana nastava zbog dojave o bombi koja je stigla na mail te škole. Policija je naravno ovde upravo u školi, a svakako više detalja donosi nam direktorka škole Lidija Radulović. Dobar dan vam želim, možete nam reći o čemu je tačno reč i da li ste imali ovakvih dojava. Vidimo da je policija ovde ispred. Šta je trenutno ustanovljeno? Dobar dan, ako tako možemo da kažemo. Naravno, i ovaj dan je započeo jednom netoliko prijatnom aktivnošću. Naravno, u ranim jutarnjim satima je pristigao mail sa sadržinom koja ukazuje na to da je u ustanovi postavljena eksplozivna naprava. Naravno, odmah po saznanju postupili smo i pokrenuli sve procedure, s obzirom da je bilo, da su bili tek početak neke smene, bilo je malo zaposlenih u objektu i tek su počelo da pristižu deca, to je najmlađi učenici koji pohađaju produženi boravak. Naravno, odmah smo evakuisali sve prisutne iz objekta. Naravno, i bilo je vrlo značajno što su tu bili i pripadnici policijske uprave koji su tome pomogli i obezbedili da objekat do momenta dolaska nadležnih koji su izvršili pregled, znači kontradiverzijona ekipa je bila koja je pregledala objekat, pregled je upravo okončan i objekat je sada potpuno bezbedan za korišćenje. Dobili smo te potvrde. Naravno, ono što je važno da kažemo samo našim roditeljima, da zaista imamo sjajnu saradnju, iako smo u prvom momentu, čim smo čuli za dojavu, nismo odmah otkazali dok smo videli kakva je situacija, ali smo vrlo brzo doneli odluku da se nastava neće održati u prepodnevnoj smeni iz razloga što su nam prepodne najmlađi učenici koje roditelji dovode i odvode iz škole i to naravno nije tako jednostavno kao kad su stariji đaci i upravo iz razloga što mi ovde u školi imamo jedan vrlo skučen prostor gde bi deca morala sada da budu evakuisana i da borave, koji nije nimalo bezbedan, jer je tu jedna saobraćajnica vrlo prometna, a s druge strane mi smo ipak doneli odluku da danas ne bude nastave prepodne, jer bi to zaista otežalo funkcionisanje naših roditelja, dok će se u popodnevnoj smeni sada nakon ovog pregleda nastava odvijati potpuno bezbedno. Hvala vam puno na svim informacijama. Eto, dakle, poštovani gledaoci, kao što smo imali priliku i da čujemo u osnovnoj školi Ivan Gundulić na Podbari. U jutarnjim časovima na mail škole stigla je dojava o bombi. Policija je izašla na teren, pregledala je školu i ustanovljeno je da je sve bezbedno. Ipak nastava se neće odvijati u prepodnevnim časovima, dok popodnevna smena naravno redovno dolazi u školu. Toliko.